borba. Upadneš tako u sopstvenu zamku, postaneš lovina i plen, pa bi da potražiš izlaz držeći se za slamku, da postaneš svoj, a ne njen. Bez borbe ćutiš, okovan samoćom, prepuštaš se podivljaloj reci, pa cviliš dok se o stenje lomiš i dok ti mozak u parčiće drobi. Nespreman uletiš u vatru, zaigra ti pod nogama tlo, pa ni kriv ni dužan shvatiš da si dodirnuo dno. Erozija ti zahvati dušu, rasipaš je nemilice tugom, ko staro pletivo je paraš i kidaš i ništa novo ne stvaraš. Ipak, kad shvatiš da grešiš, muški zapliva snažno, jer nikada nije kasno da se rešiš, da se borbom iz vrtloga spasiš. Radovan B. Milić recituje Marko Ružičić.